Noge mi se odsica ovdje. Gledaj ga bulja. Parkour, brate. Gledaj Alpi, brate. Šta je ovo, brate? To ti je Londra. Boš burduk? Burduk boš? Abi, čok problem da idemo, ajde. Pa da će najdemo nešto. Igra, Miriću, ti blokiraš ovo lepo zoveš! Bolje u neku gospođu nego u Tursku, brate. Dva i 32, dan 3. Do sad sam spavao, prijatelji, krećemo za Tursku, treći dan u pitanju. Munji dalje spava, sad ga budimo, mora da krene na put da vozi. Amen! Aj, kaj tome! Ave, dizaj se be! Milicija došla. Milicija došla. Ko došao? Milicija. Aj, zabavaj, hudaj. Zabavam se be, dizaj se treba da voziš. Aj, ti majmuna, ti je debilu jedan. Aj, begaj. Evo, koliko čovjek ja spijem, ne budiš ovaj ko na levu nogu da ustane. Pići, materinu, jebem sve u kurac dive. Ajde be, treba da voziš. A ti isprepada me, majmune jedan. Evo te kurac, šta mi radiš, da li si normalan, mogu li spijem ko čovjek od tebe? Ajde be, spavaj si dupe, bo te boli kurac. A, spavaj sam ja sad vreme. Spavaj si, brž bre, oko vi ste na svoj kompresor. Dizaj se be, idemo be, brate, be, Turska čeka. Ajde, krećemo polako. Oh. Rokaj ga, uključuj se. Piši ga, Munjo, krenuli smo. Gasimo da ne stigne kazna ko u Hrvatsku, brate. Kad smo prekoračili. Tek smo se sad uključili 2:37, prijatelji. Da će vidimo kad stižemo u Tursku. Prijatelji, prešli smo kod nas carinu za pasoš i evo sad dolazimo na bugarsku vagu, jel da? Bugarski policajac po vaga. Znači, Bulgar mi dati vagu. prvo pasoš, pasoš, vaga pa carina. Na kraj. Evo, idemo. Evo da ću uzna euro. Teški ubradim. Teški ubradim sa 17 centim, ne vidio da je... Naši smo policajca. Završili smo pasoš i sad idemo vaga. Vagica, brate, sad idemo 2, a? Ovo je bilo 1, sad 2 evra, a? Sad 2 evra. Idemo, Brno mi je evro, nije teo uzda, neku kontrolu imam, ne znam. I učer nisu uzimali, kolega mi reče. Baš prijatni neki. Baš prijedno, kad ne vidite ko uzimali pare, svet je bio lepši. Menjaš zemlju, a? Evo smo na vagu. Zabranjeno preminjavanje prezveznata na PPS v masa poveća od 60 tona. Imaš i više od 60 tona. Ma nema. Polak. Evo, prošli vagu, sad carina i možemo da ga spičimo za Tursku. Koliko sad ti? 3:29. Samo sat vreme vaga, brate, i ovo i plus carina. Samo sad tipu ovdje izgubite, a predo red još 6-7 sata, čoveče. Evo ga Muki, gledaj ga, tačno sam znao da će otrči. Otišao papiri da odnese tamo na carinu. Kod prijatelji, ide još jedan prijatelj s nas iz Trstenik, upoznali su se i zajedno idemo za Tursku i evo ga, brat ide da nosi papiri, nešto se dogovaraju. Gledaj ga opet kada trči. Ne mi pokazuje, on si mi pokazuje da ga teram, ja nisam... Pa ne znam! Jebemo i ti ja! Lele, ba ti vola, ne znam ovoj da teram be, brate be, koji ti kurac? Ma zajebi be. Ima li kamion iza? Lele, brate, šta me zjebava.
Ja nisam terao nikad automatik. Brate, kakav čovek ovaj munjo. Nabijam ga na držku od metle. Noge mi se od cica ovdje tera me da teram, ja automatik nikad nisam terao. Kude pa ide sad ovaj u rikverc? Hajde be munjo, dolazi be čovek, ide u rikverc. Lejle, bate. Ne znam be, dolazi be, čuješ i be čoveče. Lele, bate, šta me zebava. Dođi be, brate. Pa ne može ovaj da izađe be. Lele, bate. Strame be da ga vozim be, ljudi be. Čudno mi be kad nemam da kontrolišem brzine, ne znam na vodi ih vraćam da ih ovo. I čudno mi on me zapeo, priđi do terega, kako da ga doteram be čoveče be. Kad mi ništa nije objasnio kako funkcioniše ovo. Znam manu, oni vozili smo, zabavali smo se kad smo išli pravili ovo be, brate. Stvarno za tepanje ovaj munja. Evo, stvarno si za tepanje? Pa ne znam be, brate, be da vozim s ovaj menjač. Kako ne znaš? Odakle ga znam bre, brate. Tek sad skonta vrati ga u manju, kako menjaš brzine na ovaj Ovako, reket. Pa sad znam. ti nabij su njega. Pa bre, ne mogu ti mi pričaš, ne znam ni gdje da idem, ovaj se vraća u rikverc, rekao da mu oslobodim prostor. Ti trebao si priđeš i da rešiš. Ništa ne gubim. Ma odakle znam bre, brate, zašto izlazi ovaj? Nismo upravo prešli granicu. Nismo. Nismo. Upravo smo prešli. I to lagano, brate. Prešli granicu, jučer smo govorili 6 sati i sad... Sad vadi ono ni psihoaktivne supstance što imaš. Ono si lupili, te pijem. Šta ga stra, po granici do toj. U Italiji to je, ne pusti. Ono je za banci. Idemo ljudi, Turkiš uskoro. Ginem da ti skinem haljinu što šušti. Poginem ću pušti. Free shop. Ovdje poklanjuju prodavnicu, brat. Free shop, besplatna prodavnica, brat. Kaj radiš, be? Dizam ga na slici. A nisko, a? Pa ima radovi. Ide mi ne zakači branik. Gledaš za test. Samo pomeri malo ruke da vidimo. Brate, kako ovdje prolaze, nije mi jasno. Ovdje jednu rupu da pogodiš ovako pun, ja mislim puca sve gume. Baš teret, brate, malo pre kad ga pomera, znači... A, viš što je sila. Osjeća se baš si natovaren, brate. Ja tako tebe to. Inače, ko ne zna... A jesi natovaren, stvarno. Kako se zove? Ko ne zna, teramo, brate, karton za Tetra Pak za Tursku iz Gornji Milanovac. Prešli smo sad Bugarsku, treći dan u pitanju i idemo polako. Ima treći dan? Pa treći buraz. Dobro, aj treći će sigurno dosta. Pa da, tek smo ga počeli. Puni materijal. Gledaj ga bulja. Parkour, mate. Kad smo spavali ovdje na Saro, sjećaš li se, vrat? Kad smo jeli ovdje brzo zakusku. Beši si nekad pusto ostalo. Sara. Koji milicija, granična policija, ja se nisam ni vrzao, brat. Braća te sjebu kada ne vratiš im dug. Sada će spije, sad neko prema nas je bačiti u glavu.
Evo ga, ulazimo na autoput. Da gradi Roka, Munja Roka. I cepamo ga, prijatelji. Znaš onaj gore koji je centar? Most, Idemo Sofija. Luda po tebe! Evo ga Baća! Evo ga Maras! Luda po tebe! Udaje sugu raste ko sardine. Aj, sad desni levi. Licni, to je to. Gle Alpi, brate. Šta je ono, Mount Everest? Pačiće vrh. Munem! Druže, ode ja prekoračenje. Ja sam tu otio lepo, brate, Lili, 60 kd. Pozdrav za najjačeg vozača. Pozdrav za Sašu Stankovića, turskog vozača. Ljudi, pravimo pauzu. Tu je AMV, tu je KFC. Bilo bi full da se nešto pojede. Ja sam već i gladan. Koliko je pauza? Koliko pravimo pauzu sad? Koliko pravimo pauzu? Vreme? 45 minuta. 45, sad je 6:50. Do duše 5:50. Bugarsko vreme, sad vreme se pomerilo, ali računamo ga, ajde 6:50. Sad ću ga trsim breko. Evo pravimo pauzu. Muki uzeo kafu. Ja neki ledeni čaj. Ide jedem nešto, umre gladan, brate. Jučer sam slabo jeo onu piletinu. Sad opet piletinu. Dobro li je? A? Pa za 10 € mora da je dobro. Nije 10, 5. Nije 5. 4,5. 4,5 €, za 4,5 € gurmanska puta 2. Pa daj mi go sad gurmansku. To je problem, što ne staviš. 7:39, napravili smo pauzu, sad krećemo prema Tursku, mi i kolega. Ajmo, krećemo polako. Idemo ovaj dole, parking desno. Koliko smo od granicu? Granica, tu je sve granice, tamo viš zastave da su. Viš mi tamo, viš udenje. To je već Turska tamo. Li... A mi smo bukvalno, sad zabavimo desno. Tu čekamo na ovaj parking, već da su kamioni. Da nam zvoni taj Peugeot da ima Istanbul. Istanbul grad. To je za carinu i te izvevancije. Šta? Pa taj pej za...
Pečer ti je da ne guramo kolonu ko što guramo na gradinu, nego lepo ustaneš tu i kad ti zvoni tad prolaziš, razumiješ? Ne sme niko da ide pravo, razumiješ? Aha. Jer mora tu na parking, gledaš šta se kamion. Tu na parking pa čekaš 9, 10, 12 i onda tek... Šta je ovo, brat? To ti je šalim se, da, Pečerik. Se kontroliše da ne prođeš ovom. U more sad stavimo ovdje, ulazimo na pager. Veti ga taj kapitan Andrevo. Nešto? U glavu mi su uvijek, samo pričate kapitan Andrevo. Samo ti da pager ideš. Čekaš, skuter te vodi. Imaju radnici koji radi sa skutere, vegi, viš? I oni te vode koje se parkiraš. Veti. Veliki park ima, restoran sve ima. Kada stoji? Evo ti je pager. Ovo ne treba više, može se frljati. Ne baci to nam treba. Viš šta su kamion. Welcome to Kapitan Andrevo! Tu se čeka destino do 11 sata, zvoni ti to i kad ti zvoni ti možeš kreneš. Možeš odmah kreneš kad ti zvoni, a možeš posle 10 sati ako ćeš te kurac. Imaš tu mesta! To gdje nismo došli danas. Zaključavamo. To zaključavamo zemlju. I ne možemo više sad proći pauzu. Pravimo pa evo kad zvoni ovo otprilike ili neki put za 8 sati, neki put za 12, za 10. I ovo kad zvoni možemo da krenemo, odmah možemo i posle sat vreme. Enkenteri. Pitao, a? Enkenteri BG. 10:09 ljudi. Će vidimo koliko će čekamo. Ja sam spavao do sad, ali si spava, vrućina me probudila. I to smo šiver otvorili sve, ne pomaše. Na pauzu smo oko 4 sata još, 5-6 sata. Trebalo bi da bude. Evo ja došao iz šetnje i da budim brate da idemo. Boš Burduk? Burduk boš? Abi, čok problem da idemo, ajde. Pa da će nađemo nešto. Bre brate, Glica bregača! Boš Burduk? Jebote Bož Burduk. Ustaj! Ustaj, nemo, ne se glupiraj. Daj, nemo nešto, gladni smo. Ne, kučili se prsti. Spije sada, mate, ne može da nas pije, gle podošnic. Ne, čuje Bož, aj ustaj, ne seri. Evo bre brate. Daj, nemo nešto, nema, evo, ajde. Jebote Bož. Ne viš kako ti meni prskaš ovo u facu. Beži. Ajde, ustaj. Bož Burduk. Ajde. Ajde se Evo ustajem brate. Ajde, zvonio Pežer, idemo za 5 minuta, zvonio, ajde. Šta bi zvonio? Pežer, zvonio, idemo. Zvonio moj kurac. Evo, zvonio, pip, pip, pip. Zvonio moj kurac, čuj si. Sram te bilo, tako li ovdje? Deca mala gledaju. Bega je stane. Ajde. Evo je munja zamljeckava. Ja ne znam ko ne daje mi se šunka. Uže su ovo malo, bate. Šta ti je? Gdje je? Mogu da tapkam. I poslije vika ja jedem ko svinja. Pa koji ga fali? Pa koji upali? Pa vikaš pokvario se. Nema višnjavuće mi se. A? Malo mi kiseljava. Kiseljava ti u mozak. Ne možemo nema slađe. Daj čoveče vodu mi izgleda. A što lepo ne napuniš flašu od 2 litra vode da ti turim tu? A ne 5 minuta ti go punim. Ti go napunim ja na tebe. Aj pa zdravlje neki. O. Uzmem malo da imamo ništa ne dobro. Pa jedemo mi jutros. Ja ništa nisam javio. Ništa. Ja babu dalu. Ja malo zakačio i naši večer. Uf, ljudi. Munja me preseko živo. Kako sam te presekao? Pa od spavanja već čoveče, već ripaš mi tu po krevet. A pa dosta da ti koji će radiš posle, sad spiješ, piješ. Pa koje da radim, brate? Jedemo prijatelji, sad ću imam koji će radimo. Evo je Munja, hoće prilegne malo, mrzi ga, ja idem malo da prošetam. Da vidimo prijatelji šta ovdje ima i da odem do WC. Evo prijatelji, ovo smo mi, evo ovo je naš prijatelj. Odmara čovjek. Evo gdje smo trenutno. Granica. Kapitan Andrevo. Evo prijatelji kako vam izgleda WC.
Evo i on ga, tuševi. Možete se banjamo, znači vidimo. Evo da imate brojevi od kamioni. Turci nešto priča, ja ništa ne razumijem. Tu vam je WC. Novi Pazar. Sad još ja kad bi znao da treba da idem. Valjda i ovaj red. Ne be nega prominoga. Idemo. Munem. Koje radiš, ljubavi? Dobro, nema ti ti radiš. Dobro, debil si vate. Aj begaj! Evo ti trebate zebem u Leskovac i čao drago. Ajde, nemoj me tretiraš, molim. Nije mi dobro, treba odmaram. Ajde odmaraj. Ajde, begaj. Igra Mirić, ti blokirao što me pozoveš? Ne, zove ću ti blokiram stavno. Koje igraš? Informacija o pozivu, blokiramo kontakt, aj kuraca će me pozveš. Jeba ću te usta. Koje igraš? Roblox? Pa učinu. Ba ti Jarce, sad ću te zovem na Telegram. Dobro be, brate, si glupi. Pušti me da igram. Sad ću ti da blokiram. Jebem tu usta, Aleksi ću igram, nemoj. A nemoj si bezobrazan kad igram. Ću ti skršim nos. Na FaceTime. Budi dom čovjek, ajde budi dom čovjek, ajde. Pa pretruješ ga brate, aj zjej me. Dobro Aleksiću. Tu si ljudi stvarno, aj još dobro ne pozoveš. Neću više, samo sad zove. Evo ti iskršim da vam govno. Evo ljudi, zvonio nam je pežer neko od 8 sati. 8 sati smo bili na parking. I sad idemo prelaz granice. Ovaj spava, sad ću ga budim dosta moje. I da krećemo. Leti ovo leti. Čekali smo koliko? Tirli gdje beš? Tiri tu, da. Evo gužuš, puskaj me nas. 10 do 7, brate. Koliko čekamo? 5-6 sata i sad opet ovdje. Ja neki kamioni još dole, brate. Dotle negdje, ovo ko ide. Jako ne dijem. Pada mrak, prijatelji. I dalje čekamo. Kako se osjećaš, Munjo? Odlično. Zaglavljeni satima. Koje piše to je? Putni račun. Putni nalog kad smo prešli granicu. Da mi probaš malog. Dobro, ponaša se teško. Ime i prezime. Aleksandar Veličković. Munja Donica 21. Munja 21, tako je. Kako lepo piše. I stvarno imaš dobar rukopis, ja pišem ko s noge, vete. Stvarno? A, Dan odlaska. Koji datum? 12. sad ćete pošalju na skener. Dobro, ipak su 6 sati mi izgubimo kako me pošalju na skener. Idemo vaga. Tepaj na crveno, bojite kurac. Sad kad te pošalje na skener. Čuti kako su žele. Kad tero te loti na nebo. Vidimo se. Evo, brate, izvoli, davaj tamo. Idemo dalje, brate. Idemo dalje. Evo, Turkiš, ulazimo u Tursku polako. Turkije. Bolje u neku gospođu nego u Tursku, brate. Evo, jebi ga šta je to, je neko mora i za Tursku da vozi. A neko ulazi u gospođu mi u Tursku, jebi ga, braćo.
Šta sad, opet pasoš? Dobro, nemoj se plašiš. I deratizacija. Prska. Došli smo tu u Skrajgu i sad idem u free shop da kupim nešto. Ovaj jarac opet me ustavio da mu ja mrdam kolonu. A ne znam ovog automatika, brate. Čekaj. Daj mi pasoš moj! Neće mi da bez pasoš. Čekaj da vidim ko je tvoj. Evo ti. Ajde trči tamo. Kuda ideš bez korisna svadbu? Nisi kupio toj? Nisi li podizao sešte nešto? Ne, ništa nisam dirao. Cigare, a? Koliko su cigare ovdje? 15 evra. 15 evra box Marlboro, vrati. Pa što nisi uzeo dva be? A da be, ovo ja 20 mogu nesa. Pa na mene, mi smo dvojica be čovjek. Dobro, ali kad se vraćam. Otvori ga sad. Daj. To je gazda, Marlboro puši, brati. A u Simku se vota duvan. Prošli smo kontrolu. Više koga ovako prođeš kad kažeš friend, youtuber. Friend, YouTuber. Kaže driver. Kaže driver, no, youtuber, vi katerajte. Viši, brate. Sad bi na skener te poslao, brate, ti si sumnjiv, ja bi te poslao na 3 skenera. Dobro, a što pak suziraš? Šta si mi stavio poslati 6 sati ću izgubiti? Znači, zebi Pa to... brate, to je to što drogu nisi lepo štekao. Dobro, ne bavi se ti. Hoću je ti papiri, brate. Ne dire, beži sumnjiv si mi ti. Ne dire ništa. Ti kažeš, gledaj se. Znači kao neki švercer psihoaktivnih supstanci. Dobro, ću ti svršati, još novo ne tropneš nešto. Ajde tereve. Dobro, sad ne snimaj. Gledaj ga, samo se plaši nešto. Plašim Pa ja bi se plašio da imam 2 kila psihoaktivne supstance. Direktor mi vidim 2 kilo psihoaktivne. Direktor. Sve smo završili, ja? Sve. Teraj sad, brate. Dur. Ima 10 kamiona. Ko? A nemaš, brate. Teraj ga. Ljudi, posle duže vreme stigao sam na edit, trenutno je 29. april, ja sad editujem kući i stigao sam trenutno na 26. minut, plus pre to treba da se ubace još neki isečci, a gledajte još koliko ima, brate. Znači, haos do sat vreme i 20. Da znate, brate, kad pitate kad će klip da vidite koliko ja edit imam za jedan video, znači 150-200 snimka po video, jedan, a treba se svi ovi dani odrade. I nešto se razmišljam, brate, nikako ja ne mogu ovaj klip da napravim pre sat vreme, pa sam odlučio da ga podelim. Ne znam koliko ćete biti srećni zbog toga, ali sljedeći video će da bude nastavak. Moram da ga isečem, prijatelji. Zapratite na Instagram Aleksić Moto, a i mog prijatelja Munju21. Zahvalio bih vam se na gledanju, želim vam srećnu novu godinu i gledajte nastavak koji će da bude od ovog klipa. Jer se mnogo odužilo, brate, to putovanje, da ne bude sve jedan klip. Pozdrav.